jedno prelepo iskustvo, dosta toga smo i naučili, usavršili smo se i stručno i te jezičke kompetencije koje su pomenuli, plus brojne kulturološke posete koje su stvarno obogatile ceo taj boravak i učinile ga još boljim i lepšim. Šta je ono što možeš da primeniš ovde i da li je to možda bio podstrek da nastaviš da se usavršavaš u tom smislu? Da, naravno, sva to znanje koje smo tamo pokupili i sve što su nam pokazali i objasnili je jako korisno i primenljivo i nadalje.